Čovek kada dođe u određene godine promeni narav, promeni ponašanje i način razmišljenja. To se desilo mojim roditeljima. Otac je više od 40 godina radio na veterinarskom institutu. Majka je bila domaćica, gajila je decu, radila kućne poslove i gledala svoja posla. Ocu se završio radni vek. Otišao je u penziju. Čovek koji je ceo svoj radni vek radeći u laboratoriji sada nije mogao da se snađe. Penzionerski život mu nikako nije odgovarao. Nije mogao da po ceo dan sedi kod kuće jer je navikao na posao. Posle nekoliko meseci mučenja otac je rešio da ode na selo gde je imao kuću i imanje koje je nasledio od svoga oca. Želeo je da obnovi staru kuću i da obrađuje imanje. To je i učinio. Renovirao kuću, dodao jedno odeljenje i podrum. Tu je mogao da odlaže alatke za rad i proizvode koje će ubirati sa svoje zemlje. Zasadio je voće i napravio baštu. Dvorište je sredio kako je njemu odgovaralo. Redovno je kosio travu, negovao cveće koje je majka posadila. Stvarno je bilo pravo mesto za penzionere. U svemu tome je pomagala i majka, tako da su im penzionerski dani prolazili u miru i zadovoljstvu jer su napravili svoju malu oazu za uživanje. To selo nije bilo udaljeno od grada gde smo živeli, ali je morao da se koristi prevoz. Ni to ne bi bio problem da to selo u koje se moj otac vratio nije bilo udaljeno od glavnog puta oko 3 kilometra. Znači deonica koja je morala da se pređe pešaka. I autobuska i železnička stanica su bile udaljene od sela pomenutih 3 kilometra. Seoski put je pratio tok reke. Sa jedne strane reka obrasla vrbama, a sa druge strane šuma. Put je bio tako prosečen da gde je bila šuma, visina zemlje je bila nekih 2-2,5 metara, pa se čoveku činilo da je drveće mnogo veće, mnogo opasnije nego što je zapravo bilo. Sticao se utisak da će svakog trenutka da nam padne na glavu. Sa druge strane reka. Niti mnogo duboka, niti mnogo široka. Ali kad padne kiša i voda sa okolnih brda se slije u njeno korito, znala je da poplavi okolna polja i naravno put. Kada se reka povuče na drveću, pored nje ostajale bi da vise plastične kese koje su i u sred bela dana izgledale sablasno lepršajući na vetru. Pošto su mi roditelji bili stari, osjećao sam obavezu da ih često obilazim, tako da sam svakog vikenda odlazio da ih obiđem i da im donesem neophodne namirnice iz grada, jer u selu nije bilo prodavnice. Nema veze, i onako kad sam se vraćao kući, majka bi spakovala da ponesem svakakve đakonije, voće, povrće, sve što su oni dobijali od domaćih životinja, jaja, mleko i tako dalje. Dobija se i po neko pile koje su sami odgajali, a koje nije moglo da se poredi sa onim koji se kupuju u prodavnici. Bilo je domaće, ukusno naravno. Svanula je subota. Spremao sam se da putujem u selom vozom koji je polazio u 3 sata. Pokupovao sam sve, spakovao torbu i javio majci da dolazim. Ali možda jedno pola sata pre nego što sam pošao zazvonio mi je telefon i čuh glas svog najboljeg druga. Uletao je kolima u neki jarak pa ih je trebalo izvući. Nisam razmišljao, naravno odmah sam krenuo da pomognem drugu, a put u selo odložio za noćni polazak. Bilo je leto i lepo i prijatno pešačiti noću pored reke i šume. Završili smo posao kod druga. Ja se vratio kući, spakovao, čekao voz koji dolazi u 21 čas. Sve je bilo u redu, na vreme stigao na stanicu i razmišljao kako je drug imao sreće, kako nije imao nikakve povrede, ali je poprilično dobro slupao auto. U tom naiđe voz koji za divno čudo nije kasnio. Noćni voz, nema mnogo putnika. Uđoh i sedok da sačekam da prođe nekih pola sata vožnje da izađem na svoju stanicu. Zagledah se kroz prozor voza i ugledah zvezdano nebo i pun mesec. Leto, vreme idealno. Brzo dođe vreme za izlazak, ja uzeh torbu i krenuo. Kada sam izašao iz voza, na stanici nije bilo nigde nikoga. Jedini sam ja izašao iz voza. Ostadoh sam. Voz se lagano udaljavao tako da je poslednji izvor svetlosti otišao. Ostade mi samo mesec. Zapalih cigaretu i nastavih svoj put pešaka. Mesec je obastjavao stari zemljani put. Hodao sam i razmišljao o svojim roditeljima. Dobro su se slagali, pratili jedno drugo u životu. Jesu se namučili u životu, ali bar su sad na svom mestu.
tamo gde su napravili svoju malu oazu. Išao sam pored reke i sad je trebalo da se pređe most koji je bio malo više izdignut iznad vode na nekim velikim betonskim stubovima, kako ga voda ne bi odnela kao pre nekoliko godina kada su bile poplave. Popeh se uz metalne stepenice i stupih na most. Odzvanjali su moji koraci kroz noćnu grobnu tišinu, nekakvu neobičnu tišinu, kakvu nikad do tada nisam osetio kada sam prolazio tuda. Nastavih put niz reku sa druge strane u ataru našeg sela. Odjedanput sam osetio neku jezu, neku hladnoću. Nisam se plašio, ali mi je nešto bilo neprijatno. Bože, pa ja sam stigao na mesto na kom su pre nekoliko godina našli čoveka iz našeg sela kako se udavio. Ušao čovek u sred zime u vodu i više odatle nije izašao. Sutradan su ga pronašli neki ljudi koji su ujutru krenuli na voz. Kažu da su ga videli kako sedi u vodi, zaleđen, nije imao čak ni kaput. Bio je u nekom laganom džemperu. Otišao od kuće i završio život u reci. Sudbina, pomislih, šta da se radi. Nebeski svod se polako spustio. Zvezde i mesec su mi se učinile mnogo bliže. Noć lepa, tiha. Srce puno radosti. Vidjet ću moje roditelje. Nisam ih video samo nedelju dana, ali roditelji su roditelji. U pomoć! U pomoć! Kao da sam jedva čuo kako neko slabim glasom doziva. Šta se dešava, pomislih, da nije neko krenuo na voz, da se nekome nije slošilo, da neko nije povređen. Čujem poziv za pomoć. Spuštam torbu i krećem prema mestu odakle se čuje poziv. Kako je noć bila vedra, vidim čoveka kako na nekoliko metara od mene sedi na zemlji. Pognuo glavu i kao za sebe govorio: U pomoć! U pomoć! Hladno mi je! Hladno mi je! Kako hladno, pomislih, kad je leto i kad je vreme toplo. Šta priča ovaj čovjek? Ne slutići ništa, priđuh čoveku i spustih ruku na njegovo rame. Led. Čovek je bio leden. Htio da trgnem ruku, ali nisam mogao. Bio sam kao hipnotisan, kao da se moja ruka zalepila za njegovo rame. Od straha ne moga dok da progovorim ništa. Čovek poče da podiže glavu, ja prepoznah onog mučenika koji se tu udavio. Mukla tišina. Oči mu bljesnuše poput munje, iskjezi zube, a ruke sa ogromnim noktima su me zgrabile i nadprirodnom silom bacile u vodu. Šta je ovo, majko moja? Vampir, vampir! Htio da izađem iz reke, ali spodoba ne dade. Gurao me je ponovo u vodu, zaranjao mi glavu u reku i zlokobno se smejao. Ja sam slušao priče da vampiri piju krv, ali ovaj kao da se igra sa mnom, kao da je želeo da me do smrti izmori. Borio sam se za vazduh, jedva sam disao. Stvorenje se smejalo, kezilo, a nigde nikog da mi pomogne. Mislio sam na majku, dozivo je. Nema pomoći, dozivao sam i mesec, zvezde, sunce, ali ništa. Davilo me stvorenje, guralo mi glavu u vodu, vuklo me po reci kao da sam neka stara odbačena krpa. Borba je trajala satima. Bio sam sav izranjavan, izgreban, preplašen. Hteo sam da plačem, nisam mogao. Hteo sam da vrištim, da zovem u pomoć, ali ni to nisam mogao. Samo sam slušao režanje i kikotanje vampira. Onda u daljini, kao da ih je sam Bog poslao, čuo sam petlove kako kukuriču. Tog trenutka vampira nestade. Samo što nisam zapevao od sreće, ali nisam imao snage. Slušao sam nekada priču svoje babe da svaka avet nestaje kada se čuju prvi petlovi. To se dešava negde oko 3 sata po noći. Spašen sam. Izašao sam onako iz mrcvaren i mokar na obalu reke i seo da dođem do daha, da se odmorim. Toliko sam bio iscrpljen da nisam mogao da nastavim put do kuće, sve dok prvi jutarnji putnici koji idu na voz nisu počeli da prolaze putem. Začuđeno su me gledali i pitali šta mi se desilo. Pao sam u vodu, govorio sam. Kako da kažem, šta da im kažem, ko bi mi verovao? Rekli bi ljudi, oj, poludao. Polako sam uzeo svoju torbu i teškim koracima krenuo u selo. Jutro je uveliko svanulo. Kada sam stigao u kući, majka umalo nije pala u nesvest kada me je videla.
Seo sam, majka je skuvala kafu, zapalio sam cigaretu i sve ispričao roditeljima šta sam doživeo. Prekrstili su se. Idi, lezi da odmoriš, pa kad ustaneš idemo na groblje čoveku koji se udavio. Pospavao sam nekoliko sati uz odvratne more. Kada se probudih, majka i ja odosmo na groblje. To je taj čovjek, to je taj, rekao sam majci. Gledao me je sa nadgrobnog spomenika, podrugljivo se smeškajući. Zapalio sam mu sveću, zapalio sam mu jednu cigaretu. Moja majka je iznervirana što je mučio dete i iz inata sveću mu je zapalila naopako. Nemoj slučajno da ti se desi da mi opet diraš dete. Vratila mu se preteći. Koliko god to meni neverovatno i smešno u tom trenutku delovalo, ona je baš poludala. Okrenula se i napustili smo groblje. Otišli smo kući. Nikada više u selo nisam otišao noćnim vozom. Kada sam i danju tu prolazio, osjećao sam neku jezu. Gubio dah kao da me neko hvata za vrat i davi. Nikad više nisam otišao da mu upalim sveću, ali nikad neću zaboraviti šta sam doživeo tu noć.